U toku je novi javni konkurs Ministarstva za brigu o selu za dodelu bespovratnih sredstava za kupovinu minibuseva za prevoz seoskog stanovništva na teritoriji Republike Srbije koji je otvoren do 13. oktobra. Takođe, jače interesovanje za dodelu praznih seoskih kuća. Nedavno je dodeljeno još 100 kuća u selima Srbije, čime se broj kuća od početka programa povećao na 2200. Gost Euronews-a Milan Krkobabić, ministar za brigu o selu. Dobro jutro, hvala što ste sa nama. Dobro jutro i hvala na pozivu. Svakako je najzapaženiji program vašeg ministarstva dodela praznih seoskih kuća i u 2023. je prvo bilo opredeljeno 500 miliona dinara za ove namene i obezbeđen krov nad glavom za 440 porodica i onda je ta inicijativa proširena. Odobrena su nova sredstva, još 395 miliona za još 350 kuća. Šta je ono što nas sutra očekuje u Palati Srbije? To je potpisivanje za još... Od ovih 300 i nešto kuća što ste najavili, sutra potpisujemo već za prvih 100. Onda nas čekaju komisije u ovom mesecu, verovatno dve. I idemo dok budžet bude mogao da se realizuje. To znači dok Trezor ono do 15. decembra može da realizuje sredstva. Kratka statistika, pa hajde da kažemo 6.000 odraslih ljudi, preko 6.000, 3.000, ono što je impresivno, 3.000 dece, prosečna starost ispod 30 godina i ono što je najveće iznenađenje za sve nas, jedna trećina tih mladih ljudi, kaže mladih jer su ispod 30 godina, iz gradova odlazi put sela. Šta oni kažu? Kako su se odlučili na to? Obično se misli da neko ko je odrastao na selu, koji poznaje i strukturu i poslove. Da budemo vi i ja iskreni i pošteni ovde pred gledalcima. Ti koji su odrasli na selu, većina od njih su vremenom pobegli u gradove. E sad, ima onih koji zaista su rešeni da ostanu, ali ovo su sada neki novi, mladi ljudi, ispod 30 godina, statistika kaže visoko obrazovani, prednjače dame u inicijativi, to je posao od kuće, različite ideje, programeri, projektanti, marketing stručnjaci, znači jednostavno pokušavaju da krenu jednim novim putem. I za mene lično to je izuzetno ohrabrujuće. Ali ovo je moje prepričavanje, njihove impresije su daleko, daleko upečatljivije. Koliko je kuća ukupno do sada naseljeno od kad je pokrenuta ova inicijativa? Pa evo, sad to će biti 2200 kuća. Ono što je interesantno, recimo ova sad komisija koja je zasedala i ovo sutra što budemo potpisivali, to je 100 kuća u 40 opština i 79 sela. To znači široka disperzija iz svih delova Srbije. Znači njih stotinjak otići će u 40 opština. To je u proseku, znači po dve nešto kuće po jednoj opštini. Znači različite interesovanje. Inače je dominirala Vojvodina. Tu je Bačka Palanka bila onako šampion u svemu tome, a selo koje je imalo najviše novih stanovnika, koje je podelilo najviše kuća, Bačko Petrovo selo. Tu smo, eto, posle tih 70 kuća na jednom dobili i vrtić. Selo koje je zamiralo, na jednom je živo, ogromno, funkcioniše i možemo da kažemo da Vojvodina sa svojom infrastrukturom, sa uslovima koje pruža, je bila mamac. Ali evo sad raduje i ova situacija po Srbiji. Pokrenuli ste više inicijativa i programa za poboljšanje socioekonomskih uslova na selu. Vaša inicijativa za uvođenje socijalno garantovane penzije je negde privukla najviše pažnje. I dokle se stiglo sa tom inicijativom? Pa kad kažemo da poboljšamo kvalitet života ljudi na selu, uglavnom se misli na taj materijalni aspekt koji je bitan za egzistenciju. Tu nema nikakve dileme. I onda prostim uvidom konstatujemo da postoje neki ljudi, muškarci i žene, ali uglavnom žene na selu, starije od nekih onih uslova za penziju 63,5 godine, koje nikada nisu oficijalno radile u preduzećima, firmama ili ustanovama, vodile su domaćinstva i ono što je izuzetno bitno, upečatljivo za Srbiju, popis to pokazuje, na njima se ništa ne vodi. Nemaju imovinu, apsolutno. I sad je ta ideja da upravo ti muškarci, pogotovo te žene, dobiju socijalnu garantovanu penziju. Kao jedan specijalni institut socijalne nove politike usklađen sa evropskom politikom. To je osnov u borbi protiv siromaštva.
jer takođe moramo da se složimo svi, ali ovo je sada bitno i ovi koji nas gledaju, da društvo mora da bude svesno, da postoji ne tako mali broj ljudi ovoga momenta u ovoj zemlji, koji nemaju penziju, nikad neće biti penzioneri jer neće ispuniti one uslove koji su neophodni i nemaju nikakva druga primanja. I ta inicijativa ide u pravcu da oni dobiju tu takozvanu socijalnu garantovanu penziju, ne manju od 100 evra. Zašto kažem ne manju od 100 evra? Idemo put Evropske unije, znamo naš pravac, moramo da se merimo sa zemljama u okruženju. Evo, susedna Hrvatska ima 107 evra, pa sam i ja tu došao do ideje da to ne bi trebalo da bude manje od 100 evra. Da li se zna kada bi to moglo da zaživi? Pa kada, evo, kada vaš kamerman, vi, ja, svi koji nas gledamo, kažemo da ljudi, hajde da ove narodne pare preraspodelimo na jedan pošten način. To je naš civilizacijski iskorak da primetimo pored sebe ljude koji žive na ivici ili u zoni siromaštva i da moramo to da im odradimo. Na taj način pomažemo ekonomski. Neko će reći da li je to malo. 100 evra je mnogo više nego 1 evro, je li tako, 100 puta, ili ništa. Ili ništa, da. Ali pre svega im vraćamo dostojanstvo. Znači, to su te dve stvari koje su spojive. Kada reč o aktivnim programima ministarstva, do 13. oktobra traje konkurs za nabavku minibuseva za prevoz stanovništva na selu i još jedna inicijativa koja je sad već tradicionalna, to su Miholjski susreti sela. Sad smo rekli puno njih, baš nema mnogo novca, jel se slažete? Ne, preliva im se. A zamislite kako onda da od jednog sela stignu do drugog, šta mislite, uskoči automobil, sipa gorivo i ide kao po Beogradu. Nema govora, nema automobil, autobus ide ili ne ide i mora da se plati. E sad, taj minibus, karakteristika za njega, on je besplatan, opština obezbeđuje vozača i gorivo, mi dajemo sredstva za nabavku i prevozi najstarije, najmlađe, od sela do sela, od sela do grada. Znači, jutros 3800 putnika dnevno preveze. Pazite, sad su neki ljudi koji su bili bolesni, potražili lekarsku pomoć jutros u domovima zdravlja u opštinskim mestima. Deca, đaci, pešaci, znate da smo ih imali do skoro, evo, to sam imao slučaj u Rekovcu. Lepo sada minibus dođe, pokupi ih i odvede ih u školu i vrati ih na sportsko takmičenje, na određene događaje. Znači, 35 opština smo opskrbili. Sada očekujem da će to biti jedno 17 opština i nastavljamo. Onda sledeće godine, tamo gde je jedan, možda će trebati još dva, tri ili četiri. I to je to naše nastojanje da rešimo tu mobilnost tog seoskog stanovništva i onda da to selo bude primamljivo, da ovi mladi ljudi kažu da, mogu da odem, imam prevoz, evo, imam put, magistralni put je izgrađen, država Srbije je napravila sjajne puteve, evo sad i omogućuje besplatnu vožnju tim ljudima. To su neke pokazne vežbe. Koliko ste u tom smislu optimista, u smislu obrnutih migracija ljudi iz grada ka selu? Optimista sam jer u Evropi je taj proces krenuo. Vi vidite da se gradovi prazne od starosedalaca, oni lagano idu ka periferijama. 21. vek, rad od kuće i želja mladih ljudi da budu svoji na svome, da idu u nepoznato, da idu u izazov. Hrabri su, Bogom, od nas, to je očito, bar od mene, od vas ne. Vi spadate u tu grupu. Znači, jednostavno, morate da se okušate i da ne uspete, pa probaćete nešto novo, ponovo. Ali ovo je više nego uspešan poduhvat. Hvala puno što ste odvojili vreme. Hvala vama. Ostanite uz nas.